Samo da vas podsjetim na početku da smo mi kupili objekat Doma vojske od vojske, da smo postali zvanični vlasnici jer smo sve naše obaveze isplatili, da smo već duže vremena radili projektnu dokumentaciju sa našim preduzećem, direkcijom za izgradnju grada, o tome kako bi trebali da rekonstruišemo Dom vojske, šta bi on trebao da ima od sadržaja i koje bi sve institucije koristile Dom vojske. Pre svega se naravno tu podrazumevaju institucije kulture, od Narodne biblioteke do pozorišta, Doma kulture i nekih nevladinih organizacija koje organizuju neke svoje aktivnosti, i da smo tragali za sredstvima za finansiranje celog ovog projekta. Pregovarali smo i sa Ministarstvom kulture, pre godinu i po dana je taj projekat uvršten u spisak projekata značajnih za državu. Oni su obezbedili novac preko Evropske unije i Evropske banke i evo pre nekoliko dana je doneta odluka i raspisano je baš juče, čini mi se, javna nabavka za rekonstrukciju objekata od državnog značaja, gde je Narodno pozorište i Narodni muzej i Dom vojske u Pirotu. I ja sam veoma srećen zbog toga. Financije su vrlo solidne, verovatno između 2 i 2,5 miliona eura. Vidjet ćemo koliko će izvođač radova da ponudu. Očekujemo da u toku januara bude završena javna nabavka, da negde možda već od aprila počnu radovi koji bi trebali da traje narednih godinu do godinu i po dana. Treba da se rekonstruiše fasada Doma vojske, da se izvrši nadogradnja, promjena stolarije, unutrašnja reorganizacija prostora, sređivanje električnih instalacija, vodovodne i kanalizacione mreže, podrumskih prostorija, dakle jedna obimna rekonstrukcija objekta u centru grada koji će biti još jedan ukras našeg grada. Dakle, rekonstruisat će Dom vojske gotovo kompletan, osim velike sale, da napomenem, za koju takođe radimo projektnu dokumentaciju sa našim preduzećem za planiranje, i za tu rekonstrukciju sale Doma vojske ćemo tražiti posebno sredstvo, vidjet ćemo kako je, dakle, ali ovo je velika pomoć države za naš grad.